On bi imao priliku i ovde da to uradi, da je na vreme i u zakonskom roku podneo, znači, program rada regionalne deponije za 2015. godinu i da je taj program rada usvojio nadzorni odbor, onda bi on bio prosleđen na osnivaču na saglasnost i onda bi on bio izvestilac po toj tački dnevnog reda. Mi to u materijalu nismo imali, ne znam uopšte o kakvim izveštajima on govorio kod drugih osnivača, odnosno drugih skupština u Pirotskom okrugu. Pa nije dovoljno da se iskaže samo pozitivno poslovanje. Znači, kad se iskaže određeni prihod, on treba da se, znači, direktor kao finansijski nabodavac, on treba da isti troši prema programu koji mu usvaja, znači, i osnivač i nadzorni odbor kao organ upravljanja. Znači, njemu je od strane organa upravljanja više puta skrenuta pažnja da dostavlja obrazloženja za pozicije iz programa koje prekoračuje. On to nije radio, niti je dostavljao obrazloženja, određenu dokumentaciju, fakture, specifikacije. Znači, u suštini, koliko sam ja uspio da shvatim, je da on imao kvalitetnu komunikaciju s organom upravljanja i jasno je da opština Pirot kao opština koja je od samog početka još oko projekta regionalne deponije, oko eksproprijacije, učešće organima upravljanja, morala da preko svojih predstavnika da predloži smenu direktora, jer je to jedini mogući sled događaja na osnovu činjenica koje nam je predsednik nadzornog odbora prezentovao. A za takvu odluku je potrebna većina, pa pretpostavljam da u zapisniku glasanju postoji, znači, još neki član iz ovih opština koje ga sada podržavaju. Znači, u stvari, u suštini je počela neka politička igra, a i zakonski mi ne možemo, znači, za smenu direktora su potrebne saglasnosti i ostalih skupština opština. Pa gledajte, za projekat sortiranja tog komunalnog otpada, on je krenuo u javnu nauku bez da obezbedi određenu dokumentaciju. Znači, on je više puta, znači, kod mene ima dva zahteva za prenos svojine na zemljištu. Sada se zemljište vodi kao javna svojina opštine Pirot, pričom za regionalnu sanitarnu deponiju. Znači, on građevinsku dozvolu za taj objekat nema, a sproveo je javnu nabavku i mislim da je deo, ako ne i u celini, ta nabavka realizovana i da mu je od strane dobavljača i doterana i negdje je uskladišteno. S druge strane, skinemo veo sa te priče da je on uspešan direktor i tako dalje. Znači, on je u određenom momentu bio direktor kada su počele uveliko pripreme za izgradnju Big Tigra, tako da je komunalni otpad koji je trebao da se ukloni i da se ispita određeno zemljište, da li ispunjava uslove da ode na regionalnu deponiju. Mi smo, znači, taj deo razmotrili i znam da smo na kolegijumu kod predsednika opštine zajednički odlučili da sve što ispunjavate zakonske uslove i zakon o zaštiti životne sredine, određene pravilnike, da se to uskladišti na našu regionalnu sanitarnu deponiju. I odredili smo i cenu po toni tog komunalnog otpada. I to je taj prihod o kojima svi pričaju da on tako uspešan. Znači, taj prihod bi ostvario bilo ko da je bio direktor. Da nije bilo tog prihoda, teško da bi regionalna sanitarna deponija u samom početku bila na pozitivnoj nuli. Pa znate šta, znači, tu glavnu reč vode političari. Međutim, politika treba da ide do određenih granica. Znači, ako je u pitanju, znači, neka zajednička firma, mi treba da imamo svi isti odnos prema toj firmi i shodno i učešćima koje su lokalne samouprave dale doprinos da bi ta firma stala na noge. Ja pretpostavljam, znači, nemam egzaktne podatke, da ostale opštine sigurno imaju još dugovanja prema firmi i prema direktoru koje ga sada brane. Zakon o javnim preduzećima ne poznaje, znači, regionalna preduzeća,
i zakon o javnim preduzećima je bio jasan i ima imperativne norme koji nažalost nije primenjen. Kada smo napravili znači komisiju za imenovanje direktora, onda smo prepustili da taj direktor uopšte ne ide na konkurs, nego je on izabran mnogo ranije po zakonu koji je važio pre toga i mislim da je to napravljeno propust i sad smo ušli u jedan pravni galimatijas gde se nažalost umešala i politika, tako da će čovjek znači, koji krši određene odredbe, određene moralne principe, koji ne poštuje organ upravljanja, ne poštuje najvećeg osnivača, će je određeno vreme sigurno da je u pitanju moralo bi trebao da podnese samo ostavku. Nažalost, on će još neko vreme sve dok ga ta politika podržava ostati direktor.